Znate kako, sigurno je ta međupredmetna korelacija mnogo bitna kako bi učenici imali to celovito znanje. I očekuje se da će u toj projektnoj nastavi da se to znanje, da tako kažem, integriše. Nadamo se će, tako da će da bude s nama, mislim šta je projekat. Projekat zahteva veliku aktivnost svih članova koji učestvuju u tom projektu. Znači, od samog uvoda, kada se postavlja cilj, kada se postavljaju članovi tog projekta, njihove aktivnosti, podela obaveza aktivnosti i na kraju realizacija i vrednovanje ovog projekta. Sigurno da to zahteva i fizičke i umne, znači u fizičke i umne sposobnosti svakog člana učesnika projekta i nadamo se da će to da bude realizovano u praksi. Postoje već do sada u školama realizacija takvih malih mini projekata. Mi imamo recimo projektni dan eko škole. Imali smo projekat u selu Izvor koji se odnosi na, znači, na vašar za Uskrs, gde upravo u tom delu su učenici od uvoda do prezentacije samog projekta povezali sve te, znači, oblasti i uključili sve svoje snage, da tako kažem, da bi to bilo kako treba na samom kraju. I zaista ono što bi ja na samom kraju rekla, lepo je to zamišljeno u teoriji. I sigurno da to doprinosi razvoju jedne ličnosti, e sad samo to treba implementirati u praksu i treba da uneti to, znači, na jedan dobar način. Ono što mene brine jeste da su oni dali jedan čas nedeljno za taj projekt, za taj tu projektnu nastavu. Znači, kako će to učitelji da realizuju u praksi, vidjet ćemo u tekućoj godini i onoj sledećoj koja sledi. Slične stvari uveše se, znači, i u petom razredu. Sve ostalo čekamo za neku narednu školsku godinu.